tri, četiri, jedan, dva, tri, četiri, jedan, dva. Pogledat ćete ove papire. Zato ću vam uvek svoj. Ja vas ponavim još jedan. Ne moraš ih još gledati dok ne će vas slušati priču. Imate tu sreću da ste dobili mogućnost dvojke ovde, trojke ovde i četvorke ovde. Dvojku. Trojci. Slobodne stolice pomerite tako da činite grupu koja je međusobno mora. To i može da prođe policija. Dakle, svaka grupa na sedem strana da možete da komunicirate međusobno. Ja vam Da li, da vas pitam, molim vas, da li dalje idete na putovanje ili su vam saputnici pokvarili zadovoljstvo? Idete na putovanje, no dobro. Ali ceneći da oduševljenje baš nije preveliko ovom listom. Evo, turistička agencija je procenila da se može napraviti jedan dobar komercijalni aranžman i da se lista putnika smanji. Dakle, ne morate da povedete svih 16. Ja vas molim da sada razmišljate prvo individualno. Prvo pojedinačno. A onda se dogovorite na nivou grupe. Na nivou grupe piši ovako. Ali vas molim, dakle, prvo individualno... Eliminišno, kako hoćete u tehničku, kako ćete da vidite? Četvrto. Najviše smetaju, protiv kojih ste negde najviše. Najmanje želite sa njima da budete u društvu. Ja vas molim, još jedno vas podsjećam, dogovoreno je bilo da prvo oko četvoro, dakle istih četvoro morate na nivou grupe, morate postići dogovor, na nivou grupe. Prvo ste individualno razmišljali, jesmo se razumeli? Na nivou grupe imate četvoro, dakle ne svako četvoro, nego na nivou grupe. Ja vas molim da razgovarate, dakle da jedni drugima obrazložite zašto jedan, a ne drugi. Zašto vam ova osobina smeta, a ne ona. Dakle, da međusobno o tome porazgovarate. Pa dobro, ali pazi, slušaj, ajde, ti da su koliko vačice, znači što nemoj se kako ono da se kutamo što je. A tu da se kutamo što je. Zašto? Po što? Vi ste završili? Četvrlo. Sačekajte, kad budemo znači. Vi ste završili pravilnici. Je li još vremena Crnogorčana? Ja vas molim vaša težina. Ne može malo vremena, ali da dođe još malo. E, pa ste mi to devite. Ja vas molim, ako predu to što je ovdje, da vam glasujete. Da, ali što ako ne gledam da ti glasuje. Svi su gotovi. Ajde, mogu će govoriti. Svi su gotovi. Ja vas molim, da me saslušate. Vidim da je postalo bučno i burno, to je ono što je dobro, da je diskusija živnula, da se o cijeloj stvari razmišlja. E, pa nama ne odgovaraju.
i možda ste tako zlatni, kapetan ovog vašeg luksuznog broda na dug potpas, na nivou grupe pravite rezultat. Nećemo njega. Možda je slavno. Da li ćemo na komu? Bio se Ja vas molim sada da čujemo jedno, ovo je jako važno. Sve ovo ima smisla samo ukoliko se pažljivo slušamo. Ako treba još neki minut da čekamo, da čekamo. Ne mogu, dužim se mi se ona samo prepisao. Ajde onda. Nama je u okviru grupa ostala atraktivna turbo pop zvjezdica. S vama sam trebao ja u grupu. Onda istetovirani bilder, crna stipendista na poljoprivrednom faksu u Beogradu ili Zelaš. Pa ne, njima smeta, ne znam, osoba koja je obožavati. Marija, molim te da se slušamo. Jelena, da bismo mogli da pitamo jedni drugi i da komentarišemo. Njima smeta obožavateljka serije Kassandra. Mislim, šta znam, možda ta osoba nema veze što to voli, neće ona nama sada da priča o Kassandri celo putovanje. O čemu se da ti? Ali imam pojma. Da ti si smatrala da bi bilo za nju? Da, pa što ne? Ako bi bilo da bi pisalo? Pa ne znam, verovatno ovog istetoviranog bildera. Što nije gledao Kassandru? On je gledao Kassandru, njemu bi baš mnogo ušlo ovaj... Da, mi je rečeno kakve tetovaže, možda je mala, možda je... Da li je sve ostalo bilo nesporno? Složili ste se? Pa nisam se složio ovo prvo, onda bi ga izbacili, nisam teo. Da. Normalno, nemoj. A ja nisam teo. Nemanja, šta je bilo? Ovo su izbacili navijače. Dobro, to ćemo onda kad budemo o tome. To ćeš uvijek. Koje su ostavili pripadnika Hare Krišne? E sad, ne znam, proročito sudbine iz Dlana, Garata i Šolje. Onda ostavili smo Crnca. Ostavili smo još njega, sad ne znam kako da. Pošto recimo dva glasa su za jednog, mislim sve nekako Marina. Da pročitam sve koji su ostali ili mora samo četvr. Pa, ukoliko ste totalno ostali, ne se glasiti na početaj alternative. Znači, ostavili smo pripadnika Hare Krišne, proročicu, onda novokomponovanog biznismena, onda ostarelog hipika, istetoviranog bildera, crnca, pankera i izličenog... Dobro, koga niste? Kod nas su ostali aktivna turbo pop pevačica, Crnac, Dizelaš i pripadnica Beogradskog knjižničkog društva. E sad, ja se nisam složila sa njima, oni su htjeli da ostave Dizelaš, ja sam htjela da ostavim izlepom narkomana. Jedino se tu nismo složili, ja sam mislila, mislim, ako izlečim narkoman, oni su rekli, ako je već narkoman, zašto izlečim, pa ja sam rekao, možda je ove neka njegove iskustva bi mogli da čujemo ovako Dizelaš, što znam, od ima ga samo pričao. Ali ih je bilo više koji su... Da.
Da li još neko iz naše grupe hoće da probuje? Ja, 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 što mislim na oblačenje, tako da mislim sasvim normalno. Možda ovako. Može da... I jedan nek dobro razmišljen šminkerskog društva, to je... Za kremu, za našu grupu. To je za našu grupu. Ja nemam ništa protiv. Dobro, jesi bacili? Strastvenog gnevlja. Ne, nismo sad pitali koga ste izbacili. Sad ovako. Prvo smo ostavili su ostavilo hitnika. Zatim smo ostavili pripadnika Beogradskog šminkersa. Pripadnica Beogradskog. Jedva sam se izborio. Samo sam i njega, onda smo bankeri izlačenog narkomana. A je sad, mi smo odmah htjeli tu pripadnicu šminkerskog Beogradskog društva da se otarasimo, ali smo morali njemu da ostavimo jer su uglavnom onda ostali muški. Sada to bi bilo onda... A kakvi muški kad je ovde najbolje društvo ovaj izlečeni narkomanist? Na odmoru, da mislim. Ne ostaviše šibicara da se smemo, pazi. Ne ostaviše, šta znamo, u turbo folk pevačicu. Da uživaš. Da uživam. Pa mislim kako ide odmor atrakcije jedno bez drugog ne može. Je to Tomak isti? Jes. Mislim, bilo nas i više posto zašto. Aha, znači vi ste tu. Pripadnik Harerovi. Možda bi vam kažeš zašto? Koga i zašto? Samo strastveni navijač, on bi se uglavnom samo drao i prosipao neke gluposti, ali verujem da mi ovde većinom nisim partizanaca i tako da ne bi smo uživali. Da. Onda pripadnik Hare Krishna, ili kako li se kaže, nije bitno. Nismo hteli zato što bi najverovatnije prosipali neke gluposti. Dođite kod nas, bilo bi vam lepo, novi život i tako dalje. Onda da izalaš automatski. To mi je žao, jedino dušo mi boli za čovjek. Zašto ti se zalaš? Pa, dizelaš... Šta? Ti samo tako oblačiš, šta? Da, pa jes, tako se odlažim. Totalno drugačije opredeljenosti sve. Kakve? Zato što slušaš tu vrstu muzike, ne mora da znači da on njega ne interesuje neke stvari koje interesuju tebe. Mora. Bez obzira na to što ti interesuje. Ne mora. Ne mora. Onda ja, Aleksandra i ja nismo bile za to da izbace homoseksualca, ali eto njih dvoje su ovaj... I zato sam si ja pitala da mi ti Ali nije da ženi se postavi. Pa brodu što bi da tebe homoseksual. Stani, pošto se ne mora da znači da će tebe odmah homoseksual za startuješ, tako nisi njegov tip. Pa kako će njega da startuje homoseksual? Da. Znači strahove bi mogu biti obožavajuće, tako za... Pa da, ne mora. Pa da ne mora da znači ovo. Baš mi ovo što ti nazivaš odmorom, to je meni svaki dan. A vas ste temi, kako bi izlazite umjesto njega? Uglavnom niste se slagali sa time da... Oni bi izbačeni u radnu pripadnu zašli i tako. Da. Zato što hoćemo da vidimo kako razmišlja sve, mislim. Nema razloga zašto bismo takvi... Ma za homoseksualca... Opasno po okolinu... Pripadnika Hare Krishna iz istog razloga iz kog i oni. To vrbovanje i to. Ciganina Šibicara iz prostog razloga što ovaj... Džeja će mu ga uvijek. Zašto? Ja li ću navam cigana, dobro. Voliš homoseksualni. Neka homoseksualni. Bacili da ne bi nje ovoga... Dejana, da održavao. Čekaj, ajde možda samo kod tog šibicara. To bio zajednički stav, ti sad iznala ti ne. Zajednički je bio, samo što sam ja rekao da ja. Zašto? Toliko ste se sranili sa mišljeni. Toliko se ne sviđa. Uši bi cao. Ono na fajnje bi se dosađi. Da, znači što bi ostali bez para. Da, ostali bez para. Da, ostali bez para. Da, ostali bez para. Mislim, na odmoru smo, a naša politika i ovako nije nešto. Da, i onda još trebalo bi da baš i tamo je. Samo ovo što vi snimite da ide na RTS i bit će super. Da. Možda da, bude nešto na palu. Ustit ćemo na palu. Uda. Uda ne termini. Da, znači, prvo smo izbacili ovu folk pevačicu. Znači, iz razloga što to imamo prilike da vidimo svaki dan, znači svakodnevno na svim mogućim kanalima, radio stanicama i tako dalje. Da, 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 znači, to je odbor. Pod dva, obožavatelji serije Kasandra, to takođe, znači,
ja mislim da se na televiziji samo vrte takve serije i ovakve pevačice, tako da, znači nešto što je svakodnevno ne treba na odmoru. Zatim Ciganina, zato što, pa ne znam, ja sam to prvo stavila, pa možda iz razloga, mislim, imam iskustvo da su Cigani od malena strašno kukavi i lopovi i sve loše se veže sa Cigani. Izučao sam izuzetima. Vezuje se, ali ne mora. Onda, pa da, rekao sam čas izuzetima i dizelaš, znači ja mislim da je to stvarno nešto što bi trebalo iskoreniti, što je totalno, znači i uskoro kič i što ili bi se trebalo korigovati mjesečak. Ta vrsta ljudi bi trebalo, znači, makar... Makar muziku i oblačenje, znači makar to. A ostavili smo, znači... Jeste, koliko bi ostavilo 100 ljudi da živio? Cili Tigan je tog šibica Šiba. Da, da čujemo vas. Pa, verovatno njega izbacili, zašto mislim da bismo ostali bez kinte. Mislim, ako smo pošli na odmor, onda bar da sačuvamo to što smo podeli, mislim. Da potrošimo na pravi način. Homoseksualca da je drugo žao moju okolinu. Ne znam, oni su izbacili ovu strastvenu, ne znam, što gleda seriju Kassandra, a sad, to ne znam, objasnite. Šta bi im dosadjivala ta... Ne, ovo što gleda Kassandra. Da. O, šta, priča o seriji samo. Dlaka ste ima tih serija. Znači da kažeš da ti interesu gledao mi na televiziji. Dosadno bi bilo. Ali si stvarno Kassandra ti? Nisam. Ne, ne bih pogledao njim. Gledaj za uskusom kad ide Kassandra. Ali ja tu recimo htjela bih izbaći mog pripadnika Hare Krishna, ja mislim da je malo ipak uvrnut čim... I da je jednostavno pao po taj loš utjecaj, jednostavno ne bih žela vjerojatno da je čoveka takvog u svojoj okolini. Zato što je obrnu pitanju, ne bih ti da se... Zamaram takvim stvarima. I narkomana su lečeno izbacili, stvari izbacili smo. Što kad je izlečen? Da. A, eto. Ali može... Se i narkomana nastavi se izlečati. Da, je to nema biti. Da, na primjer, neko kad skine majicu da će biti sam izbodan po telu. Ja bih vas molila, srećem pažnju na činjenicu da su vaši putnici bili predstavljeni na jedan vrlo opšti način. Da su bili predstavljeni kroz nešto što se zove stereotip. Dakle, ni za jednog od njih vi naravno ne znate ime i prezime, ne znate šta voli, šta ne voli, da li je dobar, da li je rđav, kako se odnosi prema drugim ljudima, koje su mu interesovanja, koje su mu zanimanja. Možda je ta kvalifikacija da je neko navijač Partizana ili da je ostareli hipik ili da je istetovirani bilder, nešto sasvim efemerno, dakle manje bitno u njihovoj biografiji. A možda i Cigane Šibice ili šta vam je još bilo tako strašno, ja Dizelaš recimo, nije baš bitna osobina. Dakle, uvek kada o ljudima mislimo na taj način, a u situaciji smo često, dakle svakoga dana svi, nema tu, čini mi se, izuzetaka, možemo se samo truditi i osvješćivati sebi takve stvari ili ne, dakle svi mi često mislimo i govorimo o stereotipima. Ja bih vas molila da koje moguće upišemo u memoriju to neko minimalno određenje pojma. Dakle, stereotip bi bio pojednostavljen uopšten stav u grupi ljudi. Dakle, pojedini se predrasude mogu izbeći, lično mislim da ne mogu, ali nije sve jedno da li smo ljudi koji to imaju na umu i koji sami sebe koriguju kada to osveste, ili pak živimo i mislimo na nivou predrasuda i stereotipa, a stalno mislimo da smo u pravu i da je baš sve onako... Stvarno nekog Srbina koji je kreot, recimo. Možemo da kažemo da nije osjećan da je ošto njih neko stvari utisak. Mislim da bi to isto bilo nepravedno. Bi. Prvo biste da imate... Bi. Prvo mislim da je zaposlenio tri. Znači i to bi bilo nepravedno. Ne može se sviđati cijela nacija po pojedincu. Znači, bilo bi napravljeno ako bi bilo koga od te nacije, jer ovako znamo kakvi su ljudi. Nacija je nacija, ali su ljudi... Pa može na primjer ako da ne voli naciju kao naciju. Sve zavisi od čovjeka. Dobro, pa evo, može neko da nas ne voli iz ovih razloga, tako. Mislim, u pravilni napravljeno. Pa evo, recimo, Hrvati nas poznaju vrlo dobro, ja ne samo preko medija, a znam, recimo, da nas mrze baš, da
da su sve učinili. Pa nije baš. Jesi tako tamo sve. Su u Hrvatskoj priča Srbi baš... koji nas znaju veoma dobro. Ona da, kako smo mi prošli put da smo imali ovo, bilo je nekom je bilo da je došao dečko iz neke strane zemlje i onda smo mi njega osuđivali zbog samo znači, toga što smo mogli da ga nismo ga nije upoznali. Dobro ima, ali oni od malena uče decu o, ne znam, o, da lažu, o, radu, dečki, o katoličkim crkvama, o ne znam, o tome kako što da uče o pravoslavnim kad su oni katolici? Ne, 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 ali da treba da se poštuju i druge nacije. Oni uče decu samo da poštuju svoju katoličku veru, a da su sve ostale, ne znam, govore kao da su sekte ili nešto drugo. Mislim, ja sam živjela u gradu u kome je većina bila muslimana, manjina na nekom najvišem nivou, iako su bili ovako manjina, oni su bili baš zbog te religije, zbog tog opredeljenja. Njihova mala deca su im toliko znala o toj veri, mislim, znači oni baš idu ka tome da se Srbi mnogo... ...religiji sobstvene nacije, koja treba biti prisutna, sad mi možemo zaraditi, možda što oni to imaju sistematizovano i stvarno se prenosi još dok su mali, kao što bi mi možda trebali da učimo o nama i našoj istoriji, ali druga stvar je ovo čemu govoriš, što je da li se gaji neka mržnja, neću kažem mržnja, recimo bar antipatija prema drugim, to je dakle nešto posebno što sigurno ne možemo odobravati. Ali sad možda se vratimo na ovu listu koju sam malo prepomenuo, kada bismo mi negde bili evidentirani kao pripadnici neke nacije koje s kojom ne bi želeli drugi ljudi da imaju kontakt. Kako osjećanje to onda izaziva u vama? U stvari to ne može me povrediti zato što ne, ja bar mislim kad mi neko tako nešto kaže, mislim kad bi mi rekao tako nešto, onaj da ta osoba krajnje glupa, mislim, ja, da me ne bi povredio, ne bi me doticalo uopšte, tako da. Ali ljudi su različiti. Drugačija aktivnost vezano za kupače, plivače. Dakle, svi smo plivači, ne neko ko nije plivač. Evo. Katarina. Zamisli ćemo da ulazi sa gumom. Ja je žlavo čučio sam. Okay. Sad zamislite ovako, zamislite jednu plažu, super je jednako vreme, većina, zgodni momci, zgodne devojke, kupači, wow, plaže, opuštena atmosfera i sad vidite ulazak jedne osobe. Slučajno je palo u oči, pošto svi su drugi jednako ležaju na plaži, ona ulazi i dolazi do vode, i onako uđe ovako do kolena i onda malo se plakne, malo tako po cijelom telu. Onda posle izvjesnog vremena uđe još do pojasa, polako ulazi, svo vreme se prskajući vodom da izjednači temperaturu tela sa temperaturom vode, polako, vrlo pažljivo se otisne prema pučini. Sad je vama to bilo interesantno da vidite, obzirom da ste vi se okrenuli na drugu stranu i sad vidite jednu potpuno drugu osobu, koja ulazi onako vrlo umjerenim korakom, ali kontinuiranim, dakle bez prekida, bez zaustavljanja, samo uđe u vodu i kad je voda bukvalno dođe do ovdje, dakle korača korača, kada je dođe do otprilike skoro glave i ramena, ona se baci u vodu. Vi pogledate levo, kad levo vidite skakači, da, skakači, onako penju se, malo se pokazuje pred drugima i skok, pa puć direktno u vodu, skačući. I vi u stvari zaključite da, ako bi sad ovako analizirali, ulazak ljudi u vodu zaista može se kaže da postoje... Razmislite ovo... I pazite ovako, skakači, šetači i isprobavači. Neka skakači sednu ovdje, šetači ovdje, a isprobavači ovdje. Ali u većini slučajeva, naravno, neka zarasi baš ako izuzetno hladna, možda nećete skočiti. Vi ste skakači, tako? Žalim, četak. Ja da se odluči. Četak. Evo, već se da gledam. Nita. A koje si grupe? Šetak. Pa je mi stolicu. Šetak. Samo spali stolicu. Ovdje, nemojnja. Šetak. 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 Evo, zakružite se, vidim da ješ malo, a vi ste skakači. Samo ja. Ne, nisam ja skakač, da skačem u vatru. Aleksandar. Ja si skakač. Ja sam tebi ti žurio. Dobro. Zakružite se. Šetak. Tanja. Aha. Zakružite se.
ljudi koji na različite načine ulaze u vodu. I sad, kada biste razmišljali o njima i o sebi, koje biste razlike istakli? Kako vi sagledavate ove druge dve kategorije u odnosu na sebe? Kako sebe vidite? I šta mislite da oni misle o vama? Dakle, to će sada biti tema našeg razgovora. U tom smislu, vi ćete kao grupa pokušati da odgovorite na ove zahteve. Evo ću zalepiti ovde. Evo ga. Znači, prvo ćete na papire napisati šta vi mislite o sebi. Kakve vi osobine nosite kao pripadnici te kategorije. Sve najbolje, probajte to najbolje da nekako definišete. Dakle, mi smo hrabri, odlučni, već kako god mislite za sebe. Znači, mi o nama. Zatim, mi o njima, dakle, skakači, šta mislite o šetačima i šta mislite o isprobavačima. Isprobavači, šta mislite o njima i njima i vi šta mislite o dvije druge kategorije. Zatim, šta vi mislite da druge dve grupe misle o vama? Znači sad recimo šetači, šta mislite da oni misle o vama i oni? I obratno. I šta oni misle o sebi? I šta mislite da oni misle o sebi? Je li vam jasno? Mi od nama mislimo da smo pažljivi, da smo oprezni i da smo umereni. Dobro. Šta vama misli o ovoj šetači? Da su plašljivi, da imaju neku fobiju od vode i da su preterano sumničavi. Ali opet paže i razmišljaju. A šta mislite da oni misle o sebi? Pa možda jedni bi voljeli malo više da su iskusniji, a drugi možda vole tako. Ne, za njih, pa se dolazi ispravljivače. Pa da, za njih bi se znači, oni bi, jedni ispravljivači bi voljeli da malo više postupno, a drugi možda tako vole. To su podgrupe. Znači, koji podgovara prija. Da, tako. Misle da je to tako. I imaš raz. Još jednom pročitaj za vas, što je neki dobro pročitaj. Smo pažljivi, oprezni u meni. Dobro, a šta vi mislite s privlačima? Nepoverljivi, nesigurni i pa to su mi samo napisali ako upozorom se to, ali opet ne može uopšte da se kaže za sve, jer svako je drugačiji, mislim svaka ličnost je za sebe. Hoće da kažeš ime i podlogu. Dobro, sebi. Oni o sebi. Umereni i promišljeni. Na to sam napisala i za njih isto, ali na nekim možda malo... Drugačije jače. Zavodni. Znači, vi ste se poklopili onome što vi mislite da oni misle o sebi, ali je to različito onome što vi mislite o njima. I sad je malo konfuzno, ali pratite. Dobro? To je ono s obzirom... O sebi, znači, neka zlatna sredina i ravnoteženost, znači, pazimo na srce, zdravo telo, zdrav duh, znači, razmišljamo i, znači, ne dokazujemo se, znači, imamo neku granicu. Ne radimo. Dobro, a šta vi mislite o njima? Mi o njima mislimo da su samo malo nepažljivi od nas. Nepažljivi? Da. A šta vi mislite o njima? Mi o njima. Ili sve sve. Mislim isto kao i ovi samo malo pomerena granica, što vam kažu. Ali opet je za svaku pojedin, mislim. Ne može se kaže za sve. Ali mislim isto tako. Dobro. A oni o sebi da su umereni pomerena. Mi o nama. Skočite. Impulsivni, brzopleti, hrabri, brzi i brzo razmišljamo. Mislim, ja sam to malo povezala za ovako u životu uopšte. I snalažljivi, naravno. A jeste ovo brzopleti mislili afirmativno ili... Pa brzopleti pa sad zavisi ovaj, pa možda... Kako što se skoka tiče? Ovo brzo mišljenje sam skokio. Ne, sam skokio. Ne, sam skokio. Ne, sam skokio. Pa brzopleti je ono malo negativno. Pa mislim, tako je. Možda nije najsak. Što mi mislite o njima? Ispolirani. Oni razmišljaju brzo, oni nam. Možda imaju prešljene, ali ne. Samo nemojte praviti sa dizima. Dobro, izmišljaju. Znači, nemojte nekoj ima prešljene. Da su nagli, brzopleti i hrabri. Nagli, brzopleti i hrabri. A šta mislite, da oni misle za sebe? Za sebe misle da su hrabri, brzi i okretni. Da
misle o sebi sve najbolje. Znači, isto to. Ja pa ja, najbolje. Vidi me, mama! Vidi me, skačem! Da, sam dobro. Skakači možda nam se podsmevaju u neku ruku, a isprobavači neki nam zavida, neki... Na mori letovanje, još nešto. Na leti rastost. U životu ne pa je življavanje jače kad slabijim. U životu kad bih imao vidjeti, kako se pristupa problemima i kako ih rešavamo, kako se očemo sa situacijama. Da, kako su neki oprezni, možda promišljeni, suviše misle o nekim stvarima, dok drugi, kao su recimo skakači, baš neki misle o svoje, da brzoplati i obnovi to rešio na neki svoj način. No, ovo je naša dobra analogija, kako se možda ljudi ponašaju konfliktima i sukobima, da se prvi problem. Da. Može se također možda kroz ovo. Ja mislim da se kroz sitnice ove ljudi ove najviše gledaju mogu se to, mislim da se to... Pa to je jeste upravo to, sitnice, način na koji ulaziš u od. I pošto... Zinjam uz osjećanje da time ne dajemo samo šansu drugoj osobi nego i sebi. Naravno. Da je to strašno značilo za nas same. Da je to stav koji zaista je jedan za nas mnogo povoljniji stav. Vjerojatno treba dokazati i sebi, a i drugima kakav si, ne treba da te osuđuju na osnovu nečeg prvog što čuju od tebi ili... Ispoznao sam nešto kažem, kad su ljudi govorili da se bave sportom, ne znam ja, kad su me rekli da igram folkloru, ja mislim da je bar pola ljudi ovde pomislilo, tako da sam jednako pitao, jesu me neka seljančica, ne znam i ja, zato što je vratno da ljudi slušaju moderniju muziku nego što ja igram tamo u stop, pretpostavljam da oni to nikad nisu ni videli, ni ti znaju kako je tamo, ni šta se radi. To su sve tvoje predrasude. Što se sve tvoje predrasude na osnovu iskustva? Pa šta, pa ja sam igrao folklor, pa kako se ne znam. Ali ja kažem na osnovu onoga što se meni desilo, da su meni ljudi pričali o svemu. Prema čemu sve? Nacionalnost, suština, motivacija, religija, kulture, nisam čuo, obrazovanje, logično. Izgled. Pol. Muzika su predrasude prema nacionalnosti najveće zapravo uopšte. Opredeljenje, najveće. Znači, opet s druge strane ne znači da mi, da bi se drugo posmatrali u pozitivnom svetu, da morate prihvatite sve ono što on gaji, neguje i zastupa. Ali ono što je nužan stepen tolerancije, to je da ga samo bar saslušate i razumete da on ima takvo gledište na određene stvari. Dakle, religija, ne znači da ćete vi sad prihvatiti u tuđu religiju, ali prihvatate mogućnost da neko pitanje religije, postojanje Boga, i tako dalje, može da sagleda na jedan drugačiji način. Tuđu kožu koju zaista veoma doprinosi da se razvijete neke predrasude, jeste koliko možemo sebe da postavimo u poziciju druge osobe i da razmišljamo na njegov način, da probamo da osjetimo šta je ono, šta on proživljava kada se određeni ljudi na određeni način prema njemu ovako. Ovo su sad... Šta je praštanje za tebe, Milica? Za mene je praštanje jedna veoma važna čovjekova osobina i mislim da ko zna da prašta, da je to, ne znam, ne samo važna osobina, nego da je vredna i da ljudi koji praštaju pokazuju više razumevanja za druge i za one koji su povredili. Negdje sam pročitala da je veličina čovjeka u onome koliko prašta. I da tebe, Alessandra? Ja mislim da ne može svako da prašta i da treba biti prilično jak i oprostiti neke stvari. Sada, ako pričamo o nekim stvarima koje su nas dosta mnogo uredile, znači. I mislim da...
ne znam šta kao. Može. Pa, pripadam ljudima koji znaju da opraštaju i slažem se sa Aleksandrom da treba, opraštanje jeste dobra osobina, ali treba se sa merom, ne treba nekim stvarima pretjerivati. To bi bilo to. Ok. How about you, man? Pa, ja spadam ljudi koji dosta opraštaju, ali sve ima svoje granice, kao što su one rekli, mislim. Ne treba sve oprostiti, zavisi šta je u pitanju, da li je nešto loše ili dobro i to je to. Ok. Well, for me, forgiveness is to have in your heart enough space to incorporate both the bad thing, that something that hurted you so much, or that somebody, the thought of somebody that hurted you so much, to place this in your heart, and at the same time to have enough courage to accept that, not to forget it, but to accept it and to live peacefully with both things combined. I think that's what it means for me. Pa kad pređeš preko nečega, šta? Pa pređeš preko nečega, šta ti neko neko uradi? Mm. Snimaš? Da, snimam. Ok, ajde, reći sad. Pa ako pređeš preko nečega, šta ti neko uradi? Ali povrani? Ti možeš da pređeš preko nečega, tako? Možeš, lako. Ti? Se zavisi sve. Ako te neko baš povredi, onako, jel bi mogao da pređeš preko toga? Ne. Ne? Ne. Pa voliš da praštaš? Ne volim. Ne voliš to? Ne stavljamo. Zašto? Pa ne znam, ne volim odgovor, ne volim. Nemaš odgovor? Ne. Dobro. To je teško pitanje. Pa nije baš teško, ali ne volim. Ali ti ne voliš da praštaš. Prostiti, to je jedna od najvećih hrišćanskih važnosti, vrednosti. Svaki hrišćanin, pa ne mora da bude i hrišćanin, svaki čovjek koji bar malo veruje u Boga bi morao da oprosti ne samo sebi, nego i drugim grehovima. A mi smo pred, danas je veliki praznik, znate, tako? Danas je razapet Isus Hristos i mi moramo oprostiti onima koji su to učinili, zato što nisu znali šta radi. I upravo zbog današnjeg dana oprostiti svima sve za greh koje su učinili. Hvala. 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 Srećam. Pa ne znam. Čovjek mislim treba da prašta. Ako nešto, bilo šta da je u pitanju, treba da se oprosti sa kojim neku šansu priliku za sve da se je iskupi. Jel ti praštaš? Pa ne znam. Da. Dobro, a baš ako je nešto... A zašto baš kada je nešto? Zašto neće oprosti? Pa zavisi kako to utiče. Ako te puno baš povredi neko. Pa vjerojatno bi i posle toga, posle izvesnog vremena opet oprostila, da. Dobro, hvala. Ok. Ok, go. A šta za vas predstavlja prašta? U ovom životu nema kome da se prašta. Nema, jer vi ne prašta se znači nikome. Nema prašta. Nema. Pa znate šta, ako su male greške, male incident, kako bi je nazvali mi, onda treba oprostiti, ali ne zaboraviti. Zaboraviti. Mora se oprostiti, ali ne zaboraviti. Teži. Teži grehovi. Ajde lakši, mora se oprostiti. Oprostiti. Lakši, ali teži. Mora se, ali ne zaboraviti. Da li vi praštite? Pa, prašta, kako ne. I veliki i mali? Pa velike greške. Teško se. Rećemo ubistva, pa kako bi čovjek nazvao. Da se izrazim, nemojte zamjeriti. Ubistva i slično. To se ne mora biti. Ali manje, mora se.
da si harmoničan čovjek, mora biti. Mora se nekada i ima nekad i nekada, ima nekada i više se mora. Jer nije sve agresiji, ubijstvo, da stiže. Treba nekad i prosmisliti to. Pitanje kakva je osoba i ona rastrešena, kako ga, ga čovjek nazva. Možda i duševni bolest, možda mu je neki nered u kući, pa je stres i slično u njemu. Mora se tolerantno nekad gledati. Šta bi vas još? A vi to skidate. A gde je gde? U Klub Rex. Klub Rex, to je... Znači, ja imam čast da... Da, imate čast. Da budem tamo. Šta da kažem, ja sam od Kosova, doživjela sam kroz težak rat, nikad ne mogu to oprostiti, nikad, ko nas je dovoljda doveo, nikad ne mogu to oprostiti. Hvala narodu koji mi pomaže, a ko nas dosta donio, nikad prosto jalo, kažem to nikad prosto jalo. To, znači nikad neće... Nikad prosto jalo, ko me donio do ovdje. Eto, sad kako hoćete, komu hoćete da kažete, ja se nastidim. Moj obraz je bio, kako ima da mi bude, mene donio ovdje vas. Ja sam imala i kuću, i njive, i sve. Ja sam devet člana porodica, nemam ništa na ulici. Evo, snimajte. Opraštate manje stvari? Nikad, prosto jalo, ništa, neću ga opustiti, što sam cijelo život izgubila. Cijelo život, još tu si zetno ostao na poslu. Nikad. A hvala narodu koji nam pomaže i državama koje nam pomažu. Ako ne donio od ovdje, nikad, prosto ja ovdje. Hvala. Cimera. Drugo, ako imate... Znači, to je vaša ulica. Jeste. Govori. Jeste. Ovo je bunar bio, ovo grožđe kako smo radili, tako smo ostavili. Sad nemamo ništa. A druga slika? Evo, ja sam sa manje bebe. Vidite, dvije manje bebe. Sad nema mlijeko da kupim, nema ništa. Ništa. Ok, hvala. I couldn't listen that woman what she said because I had my best friend and he also had a family who lived in Kosovo and they get help and they also sell that help to people and they also have a baby and why couldn't you listen to what she was saying? Because it's too sad. Okay. Šta za vas predstavlja prašta? Nešto najljepše na svijetu. Kada neko kao opisite, prvo opisite sebi, po ovim drugima, osjećate se slobodno. Gde si, Srbine? Ali vi prašta? Ako vas neko baš povredi, jako. Da, sve. I kada mi je neko steo živo, da uzme u prostor. Hvala. Koji su nam nametnili imperialističke sile zlo prošle godine koji su uništili, pokušali da unište Jugoslaviju, duh jugoslovenski, a pogotovo za vrijeme Uskrsa, kao što su uradili 45. I ove godine, i prošle godine su uradili, htjeli da unište hrišćanstvo sa tri prsta, to nisu mogli sa tri prsta. To niko im neće opraštati, ni gore, ni Bog neće im opraštati. Bog će im kazniti gore, a sve imperialističke sile koje su nametili hrišćanstvu, nama, Srbima, nekim Bog kazni. Nema opraštanja tu, dosta su im praštali. A Jevrijima, koji su ih Nemci za vreme drugog svjetskog rata uništili, Bog će i Nemci isto dosuditi. Oni su mnogo stradili u drugom svjetskom ratu.
a za vreme Titove vladavine, dok je Tito vladao, Jevriji su pobegli iz Jugoslavije. Zašto? Hteli su kapital da imaju veliki, a nisu hteli da radi Jugoslavije izgrade. Mi su hteli, hteli da se obogate, a ova zemlju se izgradila i radnička klasa, narod je izgradio. Hvala lepo. Šta vi znate seljaci, vi ne znate ništa bre, ne znate od dupeta dalje. Moji prijatelji i ja pričali nešto što je suština praštanja. Događaji koji su sveži, koji su malo dalji, govore o tome da je sve manje duhovnosti. A mi, eto, vodimo razgovor na temu da postoji za čoveka koji ima namjeru da bude uzvišeniji, da se izdigne iz mnogih ružnih stvari, zla koje nas je snažilo. Dakle, čovjek koji pretenduje da živi mudrije, obavezan je da u svakom trenutku, ali uvek samo sada i ovde, bude na ispravnom putu. U našem narodu se kaže na ispravnom putu s ljubavom i verom u Boga. To svakako podrazumeva praštanje iz mnogih razloga. Pre svega, oprostiti može samo onaj koji je jak, koji ume da se izdigne iznad zla. Oprostiti može samo onaj koji razume, koji je mudar. Mi možemo o tome da razgovaramo na više načina. Jedan od načina je za najširi sloj ljudi. To podrazumeva i najprizemnije. Onaj koji je mudriji, onaj koji neće da se meša u Božja posla, da se sveti, nema prava da čini novo zlo. To je jedini način da izađe iz kruga zla. Jedno zlo rađa drugo zlo. Dakle, neko mora da prekine krug i da oprosti. U praštanju je strašna snaga za onoga koji prašta. A vi praštate? Naravno. I kada vas neko povredi? Vas... Naravno. Ja zaista izgovorim. Oprosti mu Bože. Međutim, zašto to kažem? Zato što onoga ko nanosi zlo, mora da snađe zlo. Ali to je suština, vi ste mlad svet. Ja zaista želim da živite dovoljno dugo da to zaista i doživite. Ogromna je snaga, ne u onome ko prašta. Ogromna je snaga u praštanju, uopšte, u suštini praštanja. Ako se... Na primjer, dogodi da vam oprostim nedelo, očigledno, namerno zlo koje ste mi učinili. Ja ću, ako uspem da me ne povede bes, snažne, neprijatne emocije, ogroman energetski događaj, ako uspem to da sklonim, taj energetski događaj ostaje, jer se molim da ne snađe onoga koje je namerno zlo. Praštanju možemo da govorimo odavde pa do kasne večeri uz kamen i kafu. Ali ne znam da li vam je ovo dosta za neku vašu priču. Jeste, okej. Hvala. Hvala.